Danas, gospođo Miljuš, u Pirotu se održava jako značajna tribina, pogotovo kad reč o bezbednosti dece. Pirot se može pohvaliti da u posljednjih ne znam koliko godina, ali zaista dugi period, nema stradale dece u saobraćaju. To je jako dobro. Naoče smo čuli da se i Beograd svrstava među one gradove koji je najbezbedniji kad reč o bezbednosti dece u saobraćaju. Ovdje se vežemo za ovu tribinu danas. Koji je cilj ove tribine i o čemu se sve razgovara ovom prilikom? Jasno. Jedna od ključnih aktivnosti Agencije za bezbednost saobraćaja je unapređenje bezbednosti dece u saobraćaju, čiji cilj je 2020. godina, bude godina bez poginule dece u saobraćaju. Međutim, kada pogledamo analizu stradanja dece, putnika, dece pešaka i dece vozača, imamo opadujući trend kad su deca vozači i deca pešaci u pitanju. Kad su deca putnici, to nije slučaj. Svako drugo poginulo dete i svako drugo povređeno dete je u svojstvu putnika. Što je u stvari dovelo do zaključka da se zaštitni sistemi u vozilu ili nedovoljno koriste ili se koriste na neadekvatan način. Zbog toga smo mi sproveli analizu u 2016. godini i došli do zaključka da u Republici Srbiji oko 40% uzrasta deca od 0 do 3 godine koristi autosedište, a otprilike 17%, oko 17% deca od 4 do 12 godina se pravilno prevoze na zadnjem sedištu. Naš cilj je, znate, 2020. godina to bude 95%. Sve ovo ukazuje u stvari da roditelji imaju jednostavno nizak nivo svesti o bezbednosti deca u saobraćaju. I upravo je ovo razlog od čega Agencija za bezbednost saobraćaja u teritoriji cijele Republike Srbije sprovodi ovakvu vrstu tribina, gde se vrši obuka roditelja kako adekvatno da izaberu sedište, kako da ga pravilno postave u vozilu, kako dete pravilno da vežu, jer znate, imate situacije da roditelji vežu tako što dete to stavi pojas iza leđa. Bili ga, ne znam, ispod ruke, prosto to može da ga povredi, a ne da ga sačuva. I upravo iz tih razloga, kažem, organizujemo tribine po teritoriji cijele Srbije, podelit ćemo preko 500 autosedišta. Upravo danas u Pirotu ćemo podeliti 20 autosedišta i to kategorije 0+, znači to je za deso od 0 do 13 godina i jedinicu, znači za deso od 9 do 36 kilograma. Inače, ovde su i stručni predavači, tako? Da, jasno. Svi iz Agencije za bezbednost saobraćaja, kolega Duško Pešić i Udruženje roditelja. Imaćemo i praktičnu obuku ispred škole na parkingu, gde će svi roditelji koji budu zainteresovani moći da izađu i da pogledaju kako se na pravilan način postavlja autosedište i kako se dete pravilno postavlja autosedište.